Kapitalna prednost omladinaca Šerifa iz Moldavije, bilo je 2-0, ali može li Partizan u Beogradu do preokreta? Da, dobar dan svim navijačima Partizana i naravno ljubiteljima futbala. Teška reč, kapitalna. Negde ta utakmica koja se desila tamo, dešava se jednom u 10 godina, praktično negde uz totalnu dominaciju naše ekipe. Oni su negde uspeli da ostvare određenu prednost. Negde imamo jasniju sliku o protivniku, pripremamo se, radimo na određenim taktičkim detaljima koji mogu da nam pomognu da budemo još bolji nego u prvom meču i da stvorimo još više šansi nego što smo stvorili. Opet u fudbalu mnogo toga zavisi i od negde tima. Nadam se da ćemo negde zaboraviti sve razlike i negde konačno biti prava grupa, pravi tim i da će negde u odnosu na sve to što radimo, na te sve male sitne detalje koje pravimo u treningu, zaslužiti da odemo dalje. A imate li nekih kadrovskih problema? Da li su svi zdravi i spremni? Imamo još par dana do utakmice, za sad sve ok. U smislu imamo taj crveni karton Jevremovića, koji je dečko koji nam mnogo, igrač koji nam mnogo znači, i kao momak i kao igrač, ali negde pokušat ćemo da nadomestimo neke stvari. Pokušat ćemo još u saradnji sa stručnim štabom prvog tima da dođemo do nekih rešenja. Koliko će značiti podrška sa tribina? Pa znači će mnogo. Mislim, ja sam to negde i na početku ovog ciklusa rekao da imamo navijače koji su jako izbirljivi i negde nadam se da ćemo prolaskom u naredno kolo omogućiti da na naš stadion dođe neka Barcelona, neki Manchester City i to je nešto što bi nama trebalo da bude možda i najveći motiv. Naravno, očekivanja su velika, nadamo se i želimo pobedu. Biće teško zbog ta dva gola koja smo primili u Moldaviji, ali šta se radi, potrudit ćemo se, daćemo se od sebe. Voleli bi da imamo podršku s tribina i pozivam se ovim putem da dođu koje ljubitelj futbala da nas podrže na stadionu. Očekivanja su velika, nadamo se prolazu u narednu rundu kvalifikacija. Pozivam sve navijače i ljubitelje futbala da dođu da nas podrže, u velikom broju naravno, i da to sve bude kako treba.